dragi građani, jebi ga, veliko mi je zadovoljstvo što svi mi zajedno danas otvaramo ovaj, jebi ga, moderni autoput koji treba da bude od velikog značaja za čitavu našu zemlju i, rekao bih, jebi ga, podjednakog značaja za čitavu Evropu. Dozvolite mi na samom početku da se pre svega, jebi ga, zahvalim u vaše i u svoje ime graditeljima autoputa. A i ova kiša, jebi ga, podsjeća nas da je isto tako letos ometala graditelje koji su ovaj put završili puna dva meseca pre roka, jer bi ga verovatno završili i nešto brže da ih ona nije ometala. Ali na nju ne treba da se ljutimo, jer je očigledno da je poljoprivreda na drugoj strani, jer bi ga veoma mnogo dobila.